Tatjana? Dino, i ti si upisao EduKurs? Da, evo upravo se seljam u kampus. Ti? Isto. Na kom si fakultetu? Fakultetu ekološke poljoprivrede. Ti? Ja sam u poslovnoj ekonomiji. A pa izgleda ćemo biti komšije narednih godina. Ajmo. Dobrodošli na Univerzitet EduKurs. Nastava na svim fakultetima našeg univerziteta odvija se pored klasičnog predavanja nastavnika i profesora i putem savremenog koncepta Blended Learning, koji podrazumeva upotrebu informacionih tehnologija koje svako sa svog korisničnog naloga može da otvori na bilo kom mestu i da na taj način razmenjujemo informacije. Pripremite se uskoro i za e-week, koji podrazumeva da ćete jednu celu nedelju vežbe posjećivati isključivo online, bez obzira gde ste fizički nalazili. Sada krenimo dalje. Tema današnjeg predavanja... Sledeće. Sada sam bio u menjačici u pošti. Ne veruješ da je to studentima na raspolaganju u kampusu i nema gužve čekanja? Ja nisam stigao. Išao sam u fitness centar da se upišem. Odličan je. Imamo čak i spa. Da, ovde ima sve. Imamo biblioteku, bežični internet, kopirnicu, restoran i vešeraj. Imamo čak i apoteku. Šta ti više treba za idealan studentski život? Dobar dan, kolege, poštovanje, ja sam Zoran, predsjednik studentske organizacije Univerziteta EduKurs. U svakom trenutku ste pozvani da se priključite našim aktivnostima koje naša studentska organizacija organizuje. Mi se bavimo organizovanjem vannastavnih aktivnosti, žurki, zatim posećujemo i ekonomijade i raznorazne tribine. Šta je sledeće? Studentima sa EduKonsa
se pruža mogućnost da tokom svog školovanja odrade praktični deo stečenih znanja iz teorije u Centru za organsku proizvodnju u Selenči, gde se odvija kompletna proizvodnja pod vedrim nebom i u zaštićenom prostoru, gde mogu da prikažu svoja znanja, svoje umeće u gajenju biljaka u organskoj proizvodnji. Studenti će svojim radom i angažovanjem pokazati svoje kvalitete koji mogu da budu primećeni i na taj način da pruže svoje korake unapred u svom i zapošljavanju i daljem usavršavanju. Dragi studenti, dobrodošli na praksu u OTP Banku. Koleginice, čekaj mene. Čestitam, imamo je. Hvala, takođe. Kao da je juče bilo kad smo se sreli ovde. Bilo je ovo super iskustvo. Da, ove godine su nam dale dovoljno i znanje i iskustva da uvek napredujemo kroz život.